I čao svima ljudi, moje ime je Cone i dobrodošli u moj novi video. Pre početka hoću da vam ispričam jednu priču, znači juče ili prekjuče ja sam dobio na poklon jednu zanimljivu stvar, jednu jako čudnu stvar koju nisam do sada viđao u svom životu. Radi se o ovom gumenom medvedu. Znači ako znate kako inače izgledaju gumene bombone, evo daću vam primjer kolike su, evo otprilike u odnosu na moju ruku, ovolika bi trebala da bude gumena bombona. Ovo je najveća gumena bombona koju sam ikada do sada video. I baš zbog toga što je ovo najveća gumena bombona ikada, ova gumena bombona ima jako puno kalorija. Koliko kalorija ima ova gumena bombona, to je pitanje za vas. Tako da imate 10 sekundi da napišete dole u komentarima koliko mislite da ova gumena bombona kalorija ima. Da li je to možda 100, 1000, 1100, 5000, ne znam, napišite neki broj u komentarima, ostavljaću srca na komentare koji su bili najbliži tačnom broju kalorija. Ova bombona mi je zapravo i dala ideju da snimam ovaj video, znači u današnjem videu ćemo da gledamo neke najkaloričnije stvari koje možemo da vidimo na ovom svijetu, koje možemo da pojedemo na ovom svijetu. I da gledamo šta to ljudi jedu da bi dobili kalorije. Samo što ćemo pre početka da dodamo jedan izazov za mene, zato što kada sam se spremao za ovaj video, kada sam istraživao o tim kalorijama, sjetio sam se da sam davno izbacio video gde sam pojeo 15.000 kalorija u jednom danu. I svi možemo da se složimo, dobijanje novih kalorija je mnogo lakše nego gubljenje kalorija. Tako da sam želeo da dam jedan izazov sebi. Koliko lajkova skupi ovaj video koji sada upravo gledate, toliko kalorija ću pokušati da izgubim, znači napornim radom, treninzima, trčanjem, ne znam ni ja čim sve, u jednom danu. I taj video će izaći verovatno u subotu, ovu sljedeću subotu. Tako da brzo ostavite like na ovom videu da vidimo koliko to kalorija Cone mora da pokuša da izgubi u subotu. To je to, da ne dužim više, hajde da pogledamo koje su to najkaloričnije stvari koje možete da pronađete na našoj planeti. Okej, krećemo sa nečim jako ukusnim kao što možete da vidite. Ovo se zove Buffalo Wild Wings Cheese Curd Bacon Burger. Znači, u suštini burger sa sirom, pomfritom, krilcima i tako da, i slaninom, da, jako, jako ukusno izgleda. I da, to je sve što ima u sebi, sadrži skoro 2000 kalorija ovaj jedan burger. Oko 2300 kalorija je vama dovoljno za ceo dan, za jedan običan onako zdrav dan vam je potrebno 2300 kalorija. Pojedete ovaj burger za doručak i treba vam još 300 kalorija za ceo jedan dan. Onda ovdje imamo cheeseburger omlet sa palačinkama. Ovdje su bukvalno spojili tri stvari koje jako volim. Jako volim da jedem omlet, jako volim da jedem cheeseburger i jako volim da jedem palačinke. Tako da sve to kad se miksuje, ponovo ispada oko 2000, znači 1910 kalorija, jako puno. Ne znam kao kada bismo spojili da uzmemo jedan cheeseburger da pojedemo, pa onda jedan omlet da pojedemo, pa onda palačinke za desert da pojedemo. Ne znam da li bi ispalo više nego ovo sve kad se miksuje. Verovatno bi, ali ovdje su vam već sve miksuje, ne morate vi da se trudite, tako da eto, to je kao lakši način da se ugojite. Cheeseburger omelet with pancakes. Wow, ovo nisam očekivao. Ovaj ovdje mali shake, kao što vidite, mislim nije toliko mali, ono, već i od ove šolje ovdje koju imam za kafu. Koju nisam ni popio do kraja. Ovaj ovdje je Pineapple Upside Down Master Blast Shake. Kako to da prevedem? U suštini to je neki miks pite, karamele, ananasa i sladoled od vanile. Ovo čudo ima više kalorija od ovoga, više kalorija od ovoga. Ovo malo čudo ima 2020 kalorija. Samo jedan shake vam je dovoljan da skoro ceo dan izdržite bez hrane. Sad još više volim šejkove. Sad ćemo zbog šejkova malo više da pređemo na dezerte. Tako da, ova ovdje torta koja jako, jako ukusno izgleda, sadrži 1000 kalorija po parčetu. Znači, ne znam otprilike koliko se parče seče, ne znam koliko je ovo torta zapravo, možda je veća od moje kuće, možda je mala. Ne znam, nisu uporedili ni sa čim, ali ne znam, piše negde. Aha, piše. Sadrži 16 parčića po torti, wow. Tako da ako zaokružimo da 1000 kalorija sadrži jedno parče i to pomnožimo sa 16 parčića koliko cela torta ima,
možemo da dobijemo 16.000 kalorija u ovoj maloj torti. Nadam se da neće pola mojih pratioca posle ovog klipa postati jako debelo. Ne brinite ljudi, i ja ću. Gde ovo može se nabavi? Sve ove ostale stvari deluju isto jako ukusno, ali obično su sve oko 2000 kalorija, ništa nisam našao da može da pređe 16.000 kalorija. Wow. Ovaj sladoled sadrži 2057 kalorija. Sladoled u kome postoji jedan mali sladoled. Čudno, ali ukusno. Našao sam palačinku iz Hrvatske. Palačinkarnica Milki u Zagrebu, Hrvatska. 2500 kalorija sadrži ova jedna palačinka sa svim ovim dodacima. Ovo mi je bar blizu. Ovo ću sigurno da probam. Mislim, ja znam da biste vi vjerovatno želili da gledate klipove gde se neki youtuber muči da pojede, ne znam, 2, 3, 5000 kalorija neke hrane. To je bilo interesantno. Mislim, gledali ste moj video 15.000 kalorija koji ste imao preko milion pregleda, logično da vam se to sviđa. Ali ne znam. Kad biste bili na mom mestu, znači da vaši pratioci žele da jedete puno stvari za klip, da li biste jeli puno stvari za klip? Pomozite mi, napišite mi dole u komentarima vaš savjet. Od ovog videa sam ogladneo, a verujem da ste i vi. Ali pre nego što odete da jedete, obavezno ostavite subscribe ako niste, da ne biste propustili moje sljedeće videe koje budem izbacivao u sljedećim danima, kao i onaj izazov koji spremamo za subotu. Također, lajkujte video ako vam se svidio, zapratite me na Instagramu ako niste, i to je to, uživajte mi u ostatku dana, mi se vidimo u sljedećem videu uskoro, i pozdrav!